Gost televizije Pirot je frontmen benda Brass Band Složna braća Miloš Nedeljković. Nova pesma izašla je 12. decembra. Kako, na koji način su radili ovu pesmu upravo u narednim minutima od Miloša? Hvala najlepše na vremenu i evo da čujemo naziv pesme, veoma karakterističana, i uradili ste spot. Pre svega, dobar dan Vanja vama i vašim gledalcima i pozdrav svima. Pa, pesma, sam naziv nosi, prvo je bio čudan naziv za sve, pošto nisu znali o čemu se radi, u stvari, Zdravo lepa jeste obrada Bele Ćao, samo što u ovog puta aranžman i verzija naša je skroz drugačija od onoga što su do sada ljudi imali prilike da čuju. Zaista je spot predivan, gde ste ga radili i ko je sve pomagao? Pa, spot smo radili, znači, Pirot, okolina Pirota, produkciju, režiju i scenario radio je Stefan Ćirić, Peron produkcija iz Pirota. Takođe, ja sam mu pomagao oko režije malo i scenarija. Lokacije gde smo radili spot, selo Mali Suvdol kod Pirota, hvala meštanima, ovom prilikom im se zahvaljujem. Takođe, mesnoj zajednici Poljska Ržana hvala na prostorijama koji su nam ustupili. I to je to. Kako su do sada ljudi reagovali kada su čuli, kada su videli spot? Kritike su uglavnom, što se kaže, dobre. Kad kažem uglavnom dobre, mislim na to, na priču spota, pošto ljudima baš i nije bilo jasno, nisu navikli na to da uvek trubači budu u nekom ovom izdanju, uvek je to, znači, dobra žurka, dobra atmosfera, dok kod ove pesme i sama priča koja nosi se kroz pesmu je skroz na drugačiji način. Ovo nije prva pesma, prvi spot koji ste uradili? Nije, uradili smo jedan cover, to je Kolo ljubavne igrarije, to je, znači, cover od violiniste Bobana Voza, poznatog nekadašnjeg, i to je bilo nešto pre, možda, znači, skoro godinu dana. I posle smo odlučili da uradimo nešto i studijski i snimimo nešto ozbiljnije, i to je upravo Zdravo lepo. Bliži nam se Nova godina, praznici, da li nastupate negde? Nastupamo, kao i svake godine, u Bugarskoj smo, u Sofiji, 31. i ove godine i 1. za reprizu. Šta očekuju sve Piroćanci, šta možemo da očekujemo, hoće li iduće godine biti neka nova pesma, novi spot? Iduće godine za sada još uvek nismo planirali ništa. Što se tiče planiranja, tu su festivali koje smo već posetili, Niš, Vili i Kumanovo Fest. Što se tiče takmičenja, preskočit ćemo i ovu godinu i onda, ako Bog da, tamo one naredne, 2025. poprobat ćemo se i u tim vodama. Što se kaže, a što se tiče nečeg novog, možda bude, ali tamo na jesen, i to bi bilo neko lepo svadbarsko kolo, recimo, za sve ljubitelje trube. Hvala najlepše na ovom razgovoru i pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala puno vama na pozivu i prijatno. A sada u nastavku upravo slušamo i gledamo Zdravo lepa. Thank you.